Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostaje li bar vera u bolje dane? Ne zna se ko je prvi zaselio današnje golemo selo. Priča se da je nekada u njemu bilo oko 90 kuća, pa udarila čuma i uništila sve selo. Na brdu Jelenac je jedno od najstarijih grobalja na području Poljanice, koje svedoči da je na tim prostorima bilo srpsko stanovništva još pre današnjih naselja. Veruje se da su starosedeoci Bajandolci, Rečperci, Kojićevci, Gizdavkini i Bogdanovci. Posetili smo jednog od potomaka Bogdanovaca, Jovana Mihajla Grujića, vojnog penzionera. Davno je Skoplje zamenio za rodni kraj i deluje krepko sa svojih 89 godina. Selo u radionici smo Jove Grujića, vojni penzioner, a mnogo duže od toga je i puškar. Kada ste počeli, čeka Jovo, da se bavite ovim zanatom? Koje godine? 37. godine sam napravio prvo. Po 34. godine sam prerezao prvu levorosku cev srpom, kovačkim srpom. Grubo onako, ali sam prerezao tako. Da bude kraći, da bi ja mogao da nosim to, znaš. Ljubomorno sam to gledao i prerezao sam, neukusno, ali sam uvažno da sam prerezao srpom, kovačkim srpom, koji su zupci one izroniti, pa nije bilo bonzaka, nije to. I tako je počelo se baviti ovim zanatom? Pa eto, počeo sam tako, napravio sam prvu pušku, palo mi za oko da napravim tako, prototip napravio. Onda kad je neko su videli odmah predsjednik opštine, naručio da sam napravio pušku. Ovo je za 180 dinara onda pogodio
I kad je on to uzeo, posle 20 dinara me častio, dao mi 200 dinara. Ja sam puno zadovoljan sa onim 20 dinara, nego li sa 80 dinara. I kad se račulo, kad su ljudi čuli, bilo je puno posla? Puno bilo posla, sa svih strana koje imao, i mučni ljudi. Bilo onda kapislara, koje kakve cevi nalaze, ja to kratim, napravim glavu, delo i tako, kundak. Da. Šta ste radili osim puške? Popravljao mašine, šivati mašine, popravljao oštrio brijače, tako, noževe, sad znam, britvice, tako. Ovde je pravi magacin. Mnogo tih skalamerija, delova, čega se ima ovde? Pa tako, to je potrebno sve da nešto koristim, jer je ne mogu u trgovini da se kupi, nego tako kupiš pa od staro praviš. No. To su sve delove od kojih ste pravili neke nove stvari? Pa pravim, puno sam pravio, na primjer, eto, motokultivator sam pravio od toga. Moja konstrukcija čisto. Da, još iz 55. godine imate traktor. Jes. Vi ste ga... Pa, remontujem. Remontovali? Remontujem, uz pomoć sina. Remontujem ja, ne mogu sam ujedno. Je korisno, a drugo je bogatio sa znanja. On je bogat sa znanjem. Svaki deo ima svoju namenu ovde? Ima svaki, da raznovrsno poznavati. To znači, to mnogo znači, kao... Kao ovaj pisac neki kad pročita knjige, pa ima stare knjige pročitao i onda zna puno. E tako ja isto. Poznajem tehniku. Naoružanje što se tiče, ja samo nisam poznao kinesko i japansko naoružanje. I ovo šta je? Koja je ova zgrada i kada je izgrađena? 1937. godine izgrađena zgrada ta. Moj tas je to poklonio plac, namenski dao da sam napravio za ambulantu. I rat je došao, tešeraj pogođen kod Stropljanca, nije namešten, rat je uvatio. I posle rata, kad sam se ja demobilisao, da bi tu tradiciju nastavio, dobrovoljno su sakupili i ospremili to da prvi lekar je došao ovde Končićem, Zdravko je neki lekar bio. Koje godine? Pa, posle 47. godine. 47. godine. U Mladinci sam organizao, sakupili su dobrovoljni prilog i to je napravljeno. I radila je ambulanta, sve dok nije napravljeno u Vlase. Da. Ovde je bilo i porodilište? Jeste i porodilište, je bilo tu. Da. To je zastupljeno, dosta je doprineo lekar.
U potrazi za boljim životom narod se kretao ne samo ka gradovima, već je bilo i selitbi iz planinskih sela u dolinu Veternice. Tako Radmila Zdravković pre skoro 30 godina sišla sa Oštre Glave u Golemo selo. Došla sam iz Oštru Glavu, a radila sam u Jumko, ovdeka. 83. sam se zaposlila, 27. Tombarli beše. I 15 godine sam radila, posle sam otišla u invalidsku penziju. Kako se živi u Oštroj Glavi? Morali ste da odete od tuda? Pa živilo se seljački. Seljački, mučimo se, kopamo, sadimo, sve. Posle ovdeka se otvori fabrika, Vlajko iz Baljkovac, direktor, pamučni, ono otvori, sabra sve živo. Ko od 15 godine do 30, od 30 ne jede. Mnogo su imali radnici, 600 radnika su imali. Pod Kiriju sam ovdeka, podošla sam sve društvo do nje izaštru glavu, moje drugarice, sve se zaposliše, hoću ja da radim, a tatko mi je bio vojni invalid i primaje penziju. Posle on umre, sam 10, ja sam 23. Hajde malo da promenim život od seljački, da bude malo gospodski, postan malo. Da se bolje može živjeti ovde? Pa bolje se živi. Sad se bolje živi nego ovde, pre. Ovde smo u Golemom selu, da se ovde bolje živi. Ovde bolje, bolje živi, neka, ne gore u Pali. Gore je kraj života. Koje samo mora da živi u planinu. Koji mora da živi, mora da sidi, a koji nema kude, sak nema zaposlenje, nema, no mora da živi tu. Stokom da čuva, po jednu kravu čuva i ta, baba i deda, omladina, 11 momka ima neženjiti, koji su od 40 godine do 40, koji su po mladini patili svet, tišli da si rade, pa taj Beograd, pa onoj. Devojčki ne čekam ni, cure ne čekam ni 15 godine. Oda, da se pobegne, fati, je ti ne gotovo. Bio sam na otvaranju ove konfekcije pre 25 godina, otprilike. Ovo je bila uzdanica Poljanice sa 450 radnika. Vrvilo je od mašina, od radnika, radilo se, izvozilo. Danas je slika nešto drugačija. Ja sam Stojanac Vladan, radim u Jumku od 86. godine ovde u ovoj fabrici od kako je otvorena. Mnogo znači za ovaj kraj fabrika Jumko, ali premalo je radnika
Ranije je radilo ovde 400 radnika, sad radi negde oko 100. To znači da je mnogo mladih otišlo odavde. Bilo bi mnogo bolje kad bi bilo više fabrika, recimo i za drvo, pošto je ovo većinom šumski kraj, zatim za voće, jer je ovo pretežno voćarski kraj, zatim za otkup mleka, jer je i ovo dosta stočarski kraj. Jestrović Suzana, ja sam samohrana majka, decu sam iškolovala od ove plate, znači da mi nije bilo Jumko, ne bi, mislim, ipak koliko toliko, ali sam ih iškolovala od ove plate. Da li se može živjeti danas od te plate? Pa danas, ne znam, ne može, kako može, prihod je mali, gde može da se živi? Idemo u mahalu Dojnce, tako se zove familija čije su se pradedovi, bežeći od Arnauta, doselili ovde. Još u Lalincu su vodili poreklo od nekog deteta koje je ovčar našao u Papratu, pa ga odgajio i odojio i tako su nazvani Dojnci. Dobro jutro, dobar dan, proletni sam cvetić ran. Mene pozna svaka baba, to sam ja, vi si baba. Dobro jutro, dobar dan, proletni sam cvetić ran. Meni leti vaša ručica, to sam ja, ljubičica. Dobro jutro, dobar dan, proletni sam cvetić ran. Meni pozna svaka baba. Ne! Meni leti, ne! Povojće je došlo sada, sa njim ja bila rada. Deca su radost u familiji Mladenović, u tri kuće ima ih devetoro. Živu u ovu kuću žive Ognjen, Sofija, Milica, Lukašin i pa u ovu kuću žive Daniel, Nikolija, Miloš, Miljan i Anđela. Ja sam Marija Mladenović, devojka sam iz Tudene, ovde sam udata u Dojnce. Imam dvoje dece, Danijela i Nikoliju. Ovdje ima nekoliko porodica? Da, ima. Ima više porodica, ima devet deca. To su familije? Da, sve su familije, to su braća rođeni pa njihovi deca. Po dva sina. Oni ima svi po dvoje, samo jedan, tri decu. Svi žive ovdje? Da, svi su ovdje. To je baš lepo? Da, fino, lepo. Redko ko ostaje da živi? Da. Ovde na ovakvim zabitim mestima. Da. Kako se živi ovde? Kako mladi žive ovde? Pa dobro, što ćeš, radiš. Mladi parovi? Pa fino. Radi se puno? Radi se puno i tako. Da li radi neko od vaših u nekoj fabrici ili u Vranju možda? Ovde ne. Nema niko ne radi. Tu smo na selo, poljoprivreda, stoka i tako. Djeca idu u školu? Idu. Idu. U Golemo selo? Da. Ide u Golemo selo, ovi sad će da pođe u prvi. Ide jednu Vlase, ima neki još su malečki, nije da nije. Kući su još. Ovo je radost, ovo je život kada ima deset. Da, fino je, baš je lepo. Thank you.
Uz put u povratku zavili smo vodenicu, danas jedinu u golemom selu, vlasnika Milivoja Stankovića, čija nas supruga dočeka. Koliko je stara vodenica i da li još radi? Radi dalje, radi stalno. Celu zimu meri pšenicu i kukuruz i svašta. Koliko je stara vodenica? Preko 100 godina, muž mi ima 80 godina. Nego paradela, škundela radilišnja, preko 100 godina. Ti što su dolazili kad su snimali, on je rekao da je tako, javi tako je priča. Za potrebe celog sela? Koji hoće da melja, svi melja. I pšenicu i ovo. Za svinje, sve živo melje. Jedina je vodenica u golemom selu koja radi? Pa da, druga nema. Ne. Ranije je bilo mnogo više? U, ranije su imali mnogo, po dva vita, sad nema. Ima jedna tam preko brda, ali melja li ne li ne. Da li znate od plike koliko je bilo vodenica u golemom selu? Pa ja ću ti kažem koliko znam, ja sam ovdjena 58 godine. Imale su ovdjena dve vodenice, dva vitva. Pa su imali dole jedan, dva vitva. Koje su dve. Pa imale su tamo dole tri, četiri. Šest vodenice, sedam su imale. Samo ova meda. Nema više potreba? Pa nema. Može mi bi ja na prvi preduzet, ja sam 10 godina državala. Ko se onda ide i dalje nastavio. Na pohodu veternicom od izvora do ušća. Dolinom Bogom danih lepota. Poljanicom zaboravljenom i napuštenom. Tamo gde se gase lepe tradicije. I gde rode sve ređe sleću. Ostali bar vera u bolje dane.